Predsjedniče, izvolite. Jeste li vi obezbedili prevod sa francuskog? Sve u redu. Poštovani gospodine Betel, dragi prijatelji iz Luksemburga, želim da ga kažem da sam veoma srećan što sam mogao da večeras da razgovaram sa premijerom i prijateljem Srbije, gospodinom Xavierom Betelom, i da verujem da će odnosi Luksemburga i Srbije nastaviti da se razvijaju uzlaznom putanjom. Veoma sam zahvalan premijeru Betelu na podršci koju Luksemburg pruža našoj zemlji na evropskom putu i pošto dobro znam iz svih kontakata koje imam sa ljudima i sa zapada i sa istoka, reč je o jednom od najpopularnijih ljudi, ljudi koji sa svima razgovara i koji dobro čuje, želi da sasluša sve druge, ali istovremeno uvek može da na najmudriji način podeli savete i nama koji se nalazimo na evropskom putu i da dobro razumemo njegovu poruku. Srbija, ja sam danas o tome govorio gospodinu Betelu, nalazi se ne u sasvim lakoj situaciji zbog odnosa sa Prištinom, ali sam takođe govorio o veoma pozitivnoj ekonomskoj situaciji, pozitivnim ekonomskim, makroekonomskim kretanjima, odličnom fiskalnom situacijom i rekao sam da sam uveren ili da se nadam da ćemo uspjeti da sačuvamo mir i stabilnost, jer to je od najvećeg značaja za našu zemlju, da je važno da nastavimo razgovore što je moguće pre, upoznao ga sa taksama, upoznao ga. Nisam morao da ga upoznajem, gospodin Betel o tome sve zna, izrazio sam nadu i očekivanje da će te takse što pre biti ukinute kako bismo mogli da nastavimo razgovore o postizanju mogućeg kompromisnog rešenja sa Prištinom. Sve ostalo vodilo bi nas u samo veće probleme i ceo region i mi bismo želeli da ljudi i Srbi koji žive u Luksemburgu krenu da se vraćaju u Srbiju, a ne da nam još veći broj ljudi odlazi u tu prelepu zemlju. Takođe, naši ekonomski odnosi su dobri, ima 101 kompanija koja je registrovana u Luksemburgu, a deluje na prostoru Republike Srbije. Verujem da su oni zadovoljni svojim poslovanjem i uslovima koje imaju u Srbiji. Spremni smo da ponudimo i verujem da ćemo i ove godine napraviti još veći napredak na Doing Business listi i da ćemo ponuditi još bolje ekonomske uslove, a istovremeno ono što je za nas najvažnije, to je moja molba za Xaviera Betela, dakle, da nam on i svojim ličnim autoritetom i autoritetom koji Luksemburg ima kao jedna ozbiljna zemlja koja je prijatelj svima u Evropi, da nam pomogne na našem evropskom putu, da nam pomogne da prevaziđemo i trenutne političke probleme koje imamo u regionu. Mi smo spremni i da ne samo čujemo, već da pažljivo saslušamo i da mnoge mere preduzmemo i da vidimo kako i na koji način da Srbiju izvedemo na siguran put i ka Evropskoj uniji i ka boljem, bogatijem životu naših građana. Još jedan put želim da izrazim veliku zahvalnost, želim da vam se zahvalim i na ličnom angažovanju u održavanju redovnih kontakata sa srpskom zajednicom u Luksemburgu. Prema našim podacima to je više, to je između 7 i 8 hiljada ljudi. I da vam još jedan put čestitam na svim uspesima koje je vaša prelepa zemlja do sada postigla. Hvala.